istraživanje prema jednoj pećini koja je tu negdje sakrivena. Naći ćemo je i vidjet ćemo šta ćemo naći unutra. Plavša, Boban i Slavica. Sjeti sam u jednu stazu. Ovdje ti trebaju dve ruke, pazi. Znam. Kameru skloni, trebaju ti dve ruke. Kameru sklanjam jer tu smo mi... Tu smo mi bili, ne treba mi ni jedan štap, okay. Možda jedan. Okay. Ja i Bojan smo tu prvi put bili pre... Ajde, neću da pričam. Pa dve godine. Pre dve godine, tri. Dve godine. I sad ću da sklonim kameru. Jer ne može se priđe dok ne... Šta kažeš, Bobane? Kameru oslobodi, ruku oslobodi, kada je obe ruke. Da, da. Da, da. Da, to je suva zemlja, klizava, tvrda podloga. I klizanje je veoma moguće, zato što nam pažljivo i obe ruke da se... Da se ovo koristi. Malo treba da se proklizaju. Znam, znam, tu smo mi gore išli. Ja sam si lazila malo niže dole, Bobane. Možeš ti gore, taj ti pravo gore? Ne, ne. Imali smo ovdje vrlo težak prilaz. Dole je ovo. Ali smo nekako sišli. Ja sam uz njihovu pomoć prva i samo da vam dočaram delić onoga što. Bobane, da uzmem štapove tvoje. Bobanu, ne treba pomoći to. Ali bolje da sedne, bolje da sedne. Bez sedanja nije dobro. Bobana, sedaj. Kako hoćeš? Možemo stanu u rukama stena. Ne tamo da ideš. Tako je. Klizavo je, opasno. Meni je to jako... Pa ne sećam se gdje smo prošli tu. Ne, tu smo gledali. Tu pa tamo. Ma ovo gdje smo pošli, to je najbolje, ovo je vrlo opasno. Došli smo opet do jedne pećine u koju smo već jedno dva puta, tri puta bili. Bez nekog ovoga, posebnog istraživanja. Ali pećina je vrlo interesantna. Stanište za muflone, vidimo njihova, da kažem, ajde neću da kažem govanca nego tragove. Ima tu, levo je bilo prošli put kad smo... Evo ih. Tu je. Možda neko sad izađe. Šalim se. Ovo je jedan kratak tunel, negdje jedno 30 metara. Ovdje smo naišli na pećine, znači da je nekad ložena vatra. To je na jednom delu da smo tu kopali i tu je bilo malo cigli. Da. A bilo je ono, kao što sam ti objašnjavao, tragova ovih. Stavi ga tu, pa ćemo da vidimo. Inače, u pećinama, kao i ovom prolazu, jedino ako neki put neka voda krene, međutim ovdje nema. Nema mnogo tragova, nema stalagmita, stalaktita, znači nema tragova vode. Ovo je suvo i pitanje je koliko, ako znamo da su... Ko zna koliko godina ovo ovako stoji? U pitanju su desetine, stotine hiljade godina. A ja molim Plašu da mi spravi. Ako nešto pogrešim, jer ne vidim ništa od stalagmita, stalaktita. Nema stalagmita, stalaktita. Da. Rep nečiji, da nije veverica. Veverica, ili puha. Ili puha, da. Puh. Neko je pojeli su. Veverica ima veći. Neko je cep, da, veverica ima daleko veći, te puh, da. Puh. Da. Mali puhčić. Ovo je
stene gde je vjerojatno gde je bila vatra, je obično ostavlja crvene tragove ovako. Da, tu ima jedan potez vatra, malo već, ranije. Evo ga, tu je potez. Da, da, da. Tu je kopano. Da, to je ješ. Mi smo prošli put, ja i Boban malo tu gledali, da. Pa smo kopali. Ali mi smo kopali ne znam koliko, da, da, samo da, taj površinski deo jer se već da. Videlo sve. Evo, to je. Ubitno se to, tako, ta razlika u nijansi crvenkasta pojavljuje. Tamo gdje je ložena vatra, gdje je bilo ognjište neko, gdje se je ložilo duže ili kraće. Tako da ova pećina je idealna za boravak. Prvo je izuzetno bezbedna, nepristupačna, lako čuvana, lako je očuvati sa malim brojem ljudi i strateški taj položaj, ta strateška dimenzija je izuzetno značajna. A pogotovo kad se dođe ovdje, evo, plašao samo ove kamenčiće, da vidimo šta je ovo, da stavim prdo noga tamo. Prdo noga što si stavio. Ja ti pokažem tamo, dugo ću ti pokažem. Pokazat ću ti drugo nešto tamo. Ajde, da pođeš što je ovo. Ajde, sve ovo da vidiš. Stavi ga pred ovo kamenje ovde. Pustim te. Običan kamen, ali ima na gorelo, zato sam ga uzela. Neka, ne može baciš tamo tih stavlja. Odatle sam ih i uzela, pazi glavu samo. Odatle sam ih i uzela. Ovo je već kamen od ovoga. E, ovo može da bude klesano malo, za neke strane, ali liči da te i ovo isto. Ovdje je teren gdje toga nema. Ovo je oblikovan, evo, ovo je oblikovan kamen, evo. Ovo nije prirodno. Znači, da kao čekić. Da bi sad čovjek mogao da udara, da sa njim radi, on ga je napravio tu kao vrstu sekira, kao čekića. I, znači, prirodan oblik oblutka ili kamena koji nađe, on ga samo malo dotera, oblikuje, da bi mogao da ga ručno i koristi. Samo da se imaju ovo oštećenje. Da. Jer on je korišćen sigurno, evo, to se vidi ovako oblik, to nije prirodan oblik. Da. To je, znači, bilo korišćeno tada. Znači, to radi se tu 5-6 hiljada godina, kad je tu sve bilo naseljavano. Znači, ako je Lepenski vir, tamo negde 5-6 hiljada... Zadnju informaciju su dali 8 hiljada godina. Naravno, znači, 6 hiljada godina pre nove ere. Tako je, tako je. Znači, i ovo može da bude ono zaleđe Lepenskog vira. Znači, to je paleolit, znači to je za vreme... To više nije neolit, nego je paleolit. Paleolit je starija faza kamenog doba. Znači, to je faza gde se koristilo ovako kameno oruđe, oruđe od kostiju, i oni su samo prilagođavani malo koliko je to moglo. Već sledeća faza, neolit, mlađe kameno doba je znatno bogatije u korišćenju. Znači, neolit je mlađe kameno doba, a paleolit je starije kameno doba. Paleolit je znači ono vreme kada je čovjek najmanje oblikovao predmete koje koristi i vreme kada još uvek ne koristi grnčariju. Da. Znači, nema posuda. Grnčarija pre 4000 godina, otprilike. Da, u neolitu. U neolitu, da. Da pravi grnčariju, da pravi predmete razne, da bude znatno raznovrsniji. A u neolitu je, znači, neolit je praktično početak čovekove civilizacije, gde on uz minimalne intervencije pravi oruđa i oružja koja koristi. Evo, to je otprilike, to je i neki primjeri su sačuvani. Znači, u svim muzejima, inače, ima to paleolitsko oruđe, zato te paleolitske, da kažem, lokaliteti nisu nikada bogati raznovrsnim materijalom, pokretnim tim materijalom, nego je uvek to, da kažemo, vrlo skromno, nešto ostataka životinja koje su jeli neki predmeta i oruđa i alatke koje su koristili. Tako da je to uvek vrlo malo i nije atraktivno. I ono što je najgore, nema posuda, nema figurina, nema ništa oblikovano. Takav život se odvija onda. Tako je to bilo, da. Ova pećina znači je sigurno bila pećina u kojoj se bilo, ali nažalost ove rupe pokazuju da je tu kopano i ovo što je ovde, to je kopano, to nije prirodno stanje. Da, ovde se vidi da je kopano. Jedan profesor Mihajlović, profesor praistorije,
koji upravo proučava paleolit i neolit sa Zrškog fakulteta, mi je rekao da su oni pokušali, oni su bili na lokalitetu, tu su bili sa jednom Amerikankom koja je tu boravila, ali su kazali, ako bude dan, dva, da ih ja dovedem ovde. Neko je hteo da ih dovede tu, ali oni nisu mogli da nađu put do ovih pećina. Tako da je ostalo da se on, ja sam sa njemu javio, ja sam bio kod njega tamo, kod ovoga, kod Toze, s njim sam razgovarao, kaže, ako bude vremena, ja ću da vam se javim, ja sam dao telefon, rekao, ako vam to znači, ja mogu s vama da dođem, rekao da vam pokažem, da nešto snimite, da vidite kamo sam, makar da vidite gde je, kako to izgleda, ako imate vremena. I on je čovjek, kaže, važi, ako stignem. Tako da se čovjek nije javio. Ne, ovo treba ipak neko da dođe, da potvrdi, jer ovo stvarno jeste sigurno. To mora da dođu arheolozi, praistoričari. Da. Oni su po strukama. Imaš praistoričar, imaš antičar, imaš srednji vek. Znači... Evo ovde se ova vatra vidi stvarno pod kojim je to slojevima. Ako je ovako u pećini bilo i prošle i prepšle godine i svih godina unazad, i 10, i 20, i 50 godina, ovo su pitanje koji period. Ovaj sloj je bio mnogo deblji. Znači, ova zemlja kako sada stoji, tako nije bilo. Da. Znači, taj sloj je sigurno skidan. Tu su kopali, radili, čačkali, tražili. Tako da, ovo sada... Nema mnogo tragova da je kopano, da je... Pa, ovo jeste, pa se... ovo jeste. Ovo jeste deo. Ovo je kopano, kako se ne ima? Jeste, ali kad smo, Bobane, kad smo prošli put dolazili, aj ti, da li je bila ta sredina tu? Da, rupa je bila. Bila. Znači, tragači za zlatom tragači su bili prisutni tu. Uništavali. Ima prekrasan... To da, ali to neću da skažem, Plavšo. Plavšo, to brišem. Da ne bi ona to, ne veze. Snimam sve. Ne, ja ću da izbrišem ovo. Nemaš brige. Nikola, ovaj kamen ovde, gledan u odnosu na sastav okoline, nije od tog materijala, da. On je sad nekako neprenog oblika. Znači, redno da je ovde nešto... Ako se pogleda sve ovo, to su nekako neprenog oblika, nije pravilnog oblika. Sve to, da. Znači, očigledno da je doneto. Da, neko, znači, ili je obrađivano ili doneto. Da. Sve oko je to oštro, sam nekako... Vratite nazad. Samo ovu na gorilu da uzmem malo. Pošto na gorilu ima još ovde. Ne, ta mala na gorila. Ova. Opa izdje ovo. Ovu. A, da. Tu na gorilu da ponesem. Ja, ciglicu kao. To je izvučeno iz ovog ovde. To znači sigurno pitanje iz kog ovog... Stoji, a ostavit ću je ovde. E, a ovo, Bobane, hoćete i ovo da sklonite, ne znam šta je? Ne, to ne. To ne. Odnosno da ponesete, stavite u ranac i ponesite. Da ne nosimo, mislim, ovo je to priča. Plavša, Plavša, stavljamo u ranac i nosimo. Sada idemo malo ovde, u jedan drugi deo pećine, da vidimo šta se tu nalazi. Tu smo bili, snimali. Ovde mufloni nemaju tragove, ima samo ovih zubića ovde. A one zube što smo našli, Bobana, ja sam Plavši pričala koliko su to bile ogromne zubi. Da, ovde ima tragova isto od muflona. Kamera malo reaguje na svetlost i na mrak. E, ovde već ostaje kako jeste. Ovde sigurno ne možemo da uđemo i tu nema ničega. Idemo. E, pogledaj, je li ovo bršlje, ne vidimo da ovde jeste. Znaš šta li se, ali on neće da zreće, to je nevjerovatno životinja koja... Nema taj refleks, znaš, kad šuču udaranje... Da. Pa šta smo je ti radili, one snimke, fantastične snimci. Da, onaj super snimak. Ono je plavoki, Jack, ja sam u razlinicu stavila mnogo manje nego što smo ja i ti bili oko njega. Mi smo i pričali, i pričao si, i dirao si ga, to sve ima u onoj emisiji. Zato kažem, šteta je da ovo sve ostane ovako samo.
Evo ovdje vidi se tragovi od muflona, jelena, srndaća, jelena lopatara, jer ovdje ima svega. Kaži plav, pošao je Boban. E, palite. Molim. Išao je Boban tamo, prošli put. Ovdje ima veliki otvor. I negdje sigurno, penjali smo se mi. Ide se pilo, može se penjati. Ne, išao je Boban u dubinu, ja sam ga snimao, imam na snimcima. Kažem ti, mi kad smo bili sami, a mi smo onda Boban, ja sam se tu penjala, jednog dela, a on je išao u dubinu. E, i onda sam snimala ovo, jer ovdje nema mnogo vode, ima, ali vrlo malo. I to je ono što kažemo da nije izmenjena konfiguracija, možda mnogo ni terena dole, jer... Nema, nije malo šta se sliva da nosi, da zaštićeno je, potpuno je zaštićeno. Kažemo, kroz sve vreme, da se tu, da je tu voda stalno išla, nekad više, nekad manje, nekad duže, nekad kraće, evo to ti ovo. Vidi. Bilo bi možda ispravno mnogo što šta. Stalno, vidi. Ovo ti je najbolji dokaz. Evo plašo, sekundu, samo, ne znam šta je ovo, od stene odvaljeno, kaži. Sad nit, nešto je za toplo. Kaži. Ovaj, konfiguracija terena pokazuje da tu, znači, krećenjak je prostor gdje voda stalno deluje. Da, da, rastvara. Ono, nikada krećenjak, kako si ga sad video i kroz 100 godina, nije isti. On je značajno izmenjen. I plus, ako ima minerala nekih, ili ruda, snimala sam. Snimala sam. To je sve dokaz. Ili ruda, onda, prema, primjer, mangan, ruda mangana daje crnu boju. Znači crvenu baj, to daje stagnolitima i stalaktitima kao dokaz da je tu ima, pored krečnjaka, jer da nije krečnjaka ne bi se to dešavalo ništa. Talcit se taloži. Ovo je najlepša pećina, jer je lokacija, prostor. Osmatranje, nevjerovatno. Znači ovo je za boravak, bezbedno, sigurno, a voda treba, blizu. Da, a se, voda blizu. Da se malo istraži više. A voda blizu. Da to se je. Više istraži. Čekaj, ja to sad snimam tek boje. To možda bude mineral. Tako je. Zavisno koja vrsta minerala. Crveno daje, mislim jest, da znam, jest, zaboravila sam šta jest. Je. Nije farba. Ne. Ima debljino. Znači tu je voda malo slila i ostavila. Ali nema, čim je pećina ovakva, nema mnogo vode. U sredi nema vode uopšte. Nema to. Ove rupe ovako, to je dobro da tu voda curi. Možda kapne nešto i sve, ali se nije se stvorilo ništa. Naravno. Nije se... Ovdje, da ti kažem, ovdje su dolazili, drugo ovdje su dolazili sigurno i ovi ljudi u srednje veku. I... Znači, ovo je tako... Oni sigurno znaju, da. Koristili su za pitanje koje. Za neke svoje potrebe. A pitanje i svih ratova i svih ovih, prvi, drugi svjetski rat, sve i drugi, ne verujem. Ovo je vrlo bezbedno mjesto, ovo pa čekaj, kad gustiš ovo obrasti, svoj nema šanse da nađe niko. Ne, ovo smo slučajno vidjeli, usminili. Kako? Evo, slučajno. Ali, tu ne može ni ovako da se vidi. Evo ovdje gdje ima vode, Plavšo. Evo stvari se stagniti, stortiti. Tu znači negdje curi voda, evo je, vidi se, evo, pa to, znači gdje imamo stalaktita, tu se stvara. Koji ne propušta, to ne postoji. Ali to je tu na izlazu. Pa, ima i tamo, možda ne curi, ali kaplje, prolazi, znači, kaplje. Nalazimo se i dalje na stazi, da kažemo, muflona i jelena, ovdje je Boban prvi, Plavša, za njime si laze. Ne. 24 s ove strane, to je su batove, to je to.